Fly faster than a 5-0. Hit the turn, flip the bird, bust a bitch, make him swerve. Bang, bang into the curb. Oh, word, we absurd, got the fire we can burn. Mokre patike. Jebik. Evo da vidite kakvo je vreme. Inače, ljudi, ja sam zakasnio na prvi čas, tako da ono, sad ću ići po burek, pa ćemo to snimati. I ono, koga jebe, ja zakasnio. Inače, ovo je moj potpis, evo vidite. To sam se potpisivao pre 5 godina. Šta radiš ti? Dođemo. Evo vidite kako je ovo sve srušeno, znači to je... Dođemo, ej, pipi, to, b. Dobar dan, dragi ljudi, znači danas ćemo pokazati kako da otvorite usta. To je veoma ja, ček. I veliki posao ima, ljudi, dobrodošli u novi videoklip. Danas ćemo praviti burek. Znači, burek je jedno... Sprdam te, mačko mala. Ala, smrdiš, jebem ti materi. Jesi ti kupaš nekad, a? Nikad. Bol tebe, kurac. Okej, okay, jebem ti mamu, sad si našao da voziš traktor. Oj, selo moje. Nismo imali 3 časa, pustio nas je, mislim, nastavnik se preduzirao od bureka. Ja kažem, znači, jebi ga. Tako da, ljudi, odlučio sam napokon, ali napokon da sredim bicikli. Vidite, boli ga noga. Beži, ti ćeš mene ujesti, brate. Znači, pukla guma. Ovo je malo farbano. Košnicu. E, jebaću ti kevicu, onu malu. Evo, njive. Ovdje treba krasti kukuruze. Jebo me led, promašio sam ulicu, znači treba vamo negde, ne znam ni gdje je taj za biciklove, jebo mu mater, nije nikad jeo burek, pa 100% ne znam. Ovaj, vamo su njive, ljudi, tako da cepamo pravo pa ćemo da vidimo. Au, sad kad padnem jebot kralj. Okej, okay, ljudi, ja me stigao sam, znači bio sam malo napolju na basketu, tako da sam sad ono baš umoran. I sad će biti vlog u 2 dana zato što sam sredio napokon bicikli. Mislim, išao sam kod, ne vulkanizera, nego kod... pičke moje. Kod onog što popravlja biciklovi i sve. Tako da, ljudi, sredio sam bajs, sutra idemo biciklom u školu, ne prvo 2 časa, tako da idemo oko 9 ujutru u školu. To ćemo snimati, možda ćemo otići kasnije negdje da popijemo neko pivo, rakiju i tak nešto. Da vidimo da li možda nije pukla guma opet. Ok, ljudi, evo nas, znači krenuli smo u školu biciklom, napokon, znači, verujte mi, ovo je meni život, znači, biciklom u školu ići, snimati vlog, slušati muziku, znači, ovo je meni gotivo totalna. Eno, neka žena tamo jaše konja, pa jašem ti mamu. Ok, ljudi, znači, to je kraj puta i stigli smo. Evo ga, ljudi, blizu smo kuće. Inače, pogledajte se ovo. Okej, ljudi, evo me, znači nisam dugo snimao vlog, sad je 6 sati uveče, to jest sad već 7. Inače, sve mi se iskompliciralo, teo sam da pravim roštilj, nisam mogao. Teo sam da pravim stoni futbol, pravilo mi se pa se nije pravilo, pa mi se pravilo, pa mi se nije, pa mi se jeste, pa mi se nije. Znaš, ja onda, znaš, glupa mi malo. Tako da, ljudi, odlučio sam da pečemo kobasice, znači idem ja sad da kupim kobasice u mesari i da gledam utakmicu. Mislim, to ću ja raditi, to ću snimiti, zato što danas ima baš dobrih utakmica, igra Sampdoria, Roma i tako dalje. Juventus, ne znam, igra s nekima. Ljudi, sad gledamo malu utakmicu jer sam čekao da mi se napuni telefon, bar 13% baterije. Inače, evo ga, sad ćemo tek da stavimo, znači, ne znam koliko se ga pečem, stavit ću dva, manje, malo više od dva. Zato što ima to 3, znači malo više od 2. Tu su kobasice, evo vidimo ih. Izgledaju sasvim fino, evo pogledajte, sasvim fino. Tako da ćemo, ne znam kako bih poređio, da li ovako. Okej, okay, prvo moram ulje, jebot kralj. Okej, okay, okej, okay, mislim možda još malo ulja. Dobar si, dobar seks ovde.
E, dobro, možda sam malo pretvore s uljem, ali ne vezi. Inače, ljudi, ako mi se urobilo, tako da... Sad ću ti... Opala, nadam se da će ovo biti živo i da će... Aaaa! Nemoj me, joj! Kako ova cepa, beži odavde, beži, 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 svi mi sakri se. Svi mi sakri se, svi mi sakri se. I evo ga, ljudi, gotovo je, znači, nije trebalo dugo da se cepa, kao što je trebalo, na primjer, pljeskavice ili tako nešto. Okej, ljudi, to bi bilo to što se tiče ovoga klipa. Znači, snimao sam vlog u dva dana, s tim da nisam mnogo radnje radio, tipa, išao, snimao sam kako idem u školu i ono, mogao sam još mnogo toga, tipa, da pravimo onaj stoni futbol, ali tu su sljedeće epizode, tako da ćemo snimati. Obavezno, ako vam se svidio klip i ako želite, ono, vlog, ako vam se ono, ovo, ako vam se ovo sviđa, tipa, u dva dana vlog, ostavite like, da bi ono, ja imao motivaciju da bi snimao dalje, ostavite obavezno i komentar, to mi je mnogo značajnije, tako da ljudi, to je bilo to što tiče ovog klipa, a kobasica, ono, iskreno nije neka, baš ono... Probao sam i bolje, ali je dobra, ono. Bio sam gladan, tako da šta, kad si gladan, nisi sa svoji. To je bilo to i mi se vidimo do sljedećeg klipa. Do tad, veliki pozdrav svima. Ćao!